Gledajte ljudi, sad posle svega ovoga što smo ispričali ovde, kad kažemo, ali je lepo ovaj svet, oni kažu, jeeeeee. Kako nije? Ej, dobrodošli, dobrodošli, dobrodošla, lepoka. Hvala. Ne smeta? Ne smeta što tako neformalno? Evo ja sam te malo prepohvalila. Što mene neko ne zove lepoki? Lepoki, gde si? Lepoki, Richard Gere. Imao si svojih 5 minuta. Čekajte, malo pre sam rekao, George Clooney, Julia Roberts tamo, a vi još bolji od njih krenuli ovde. Ali jedna i druga priča, jako... Ljudi vole ljubavne melodrame. Je li to sad ideja? Ja se nadam, da. Hoćeš ti da kreneš? Hoćeš ti? Ti imaš najviše razloga. Ti si doživao promociju. Ja sam doživao da mi Anica dobra žena. Pa to te pitam. Na prvom mestu. Dakle, ja mislim da u ovoj navali gangsterskih ubistvenih filmova punih kriminala i droge, ovo je jedan divni film u kome Kolja igra... Ovoj Pejaković, Anđela Olinjalog, kome otpada perje, a koji hoće po svaku cenu da spoji Anđelku Prpić i Andriju Kuzmanovića, inače divne mlade glumce. Batu Krstića? Batu Krstića. Da, ulozi marginalizovanog reditelja. Mnogo lep filmić. Ja priznajem da nisam očekivao da će me tako kupiti film. Ja sam dosta kritičan prema svojim filmovima i serijama, naročito, ali ovde ima nečeg, ne znam da li koleginica će se složiti sa mnom, ona to iz druge vizure gledala, ali ima nečeg onako nevinog i prosto ta ljubav koju on stalno pokušava da sklopi u filmu. Između dvoje ljudi koji na izgled deluju nespojivo. Potpuno nespojivo. A sa druge strane, tu tema je, i Vjera Mujović, koliko god daleko bila potakla. Znaš kao, mi se svi borimo za slobodu, ali se bezuslovno odričemo iste kad se zaljubljujemo. Tako je. I to nekako... Bez problema. Bez problema. Ovako širimo ruke. Čovjek je slobodan kad voli, ljudi moji. To je poenta u stvari. Ja sam tek počela da živim kad sam našla svog muža, nemojte tako. Dakle, poenta je... Evo, pozdravimo muža ako nas gleda. Poenta priče, da, ovde je stvarno, kad pričamo sada o filmu Ale lepo ovaj svet, kad sam spomenula ovo nespojivo, ovde imamo potpuno dva različita staleža. Imamo tog Batu koji je potpuno, kao što sam rekla, na margini društva, zato što iza njega stoji jedno veliko delo koje prosto svet nije još uvek video. Nesnađen, što bi se rekao. Da, i nesnađen je i ovako. Nije otvoren za medije, za taj društveni svet koji sada ovako mora da budemo opšte prihvaćeni od strane nečeg što je nama postavljeno. To je ono što je Una. Mora da se kvalifikuje. Koliko lajkova, koliko piplometara, koliko čega. I Una je ušla u taj svet, lajkova i svega ostalog, i ona je došla do nekog, kako kažemo, integriteta u društvu gde je svi vole, popularna, slavna. Prepoznatljivost. Prepoznatljivo, da. I koliko je ona uspešna, toliko... Toliko je on jadan neuspešan. Neuspešan jadan. A simpatičan. I Kolja, odnosno... Anđel. Anđel naš, da, pokušava da spoji to dvoje ljudi, jer svako njih ima mogućnost da se preobrazi, odnosno da doživi... Tako je, da doživi preobrazi. Ali da ti kažem, nešto se će ja ovako kao neki stariji član ovoga društva, tu Bane i ja smo, tu Bane i ja smo bliži. Da ti kažem, često naši autori i umetnici koriste anđele, pa drvo, pa nešto, sve što... Da bi napravili tu preobrazbu, što je nekada bilo normalno, ljudi su se okretali kad ljubavi da im se ne kaže i da nam ne trebaju anđeli koji će to da urade. Izgleda da je sada teže. Sad je teže, da. Sad je teže, ali znaš šta ima još? Filip koji je režirao ovo, kako se preziva Filip? Čolović. Čolović. Filip je jedan mladi reditelj koji ima taj jedan dobar šmek da je pokupio iz ranijih generacija dobre uzore i ima neke svoje dobre fazone. I recimo, meni je scena u kojoj se ona i on, Anđelka i Andrija, spajaju, gde se prvi put pogledaju nekim drugim očima, on je provukao neki onako kidžeret, klavir ispod toga i to je tako jedan put za... U publici se čulo nešto. Ima taj Andrija, taj talent da se umusi, da bude ljubavan, tako dalje. A mislim, za Anđelku ono te... Ona mi je prijatno iznenađenje. Ja sam znao da Anđelka ume da odigra i ozbiljne stvari, ali ovde odigrala nešto što je vrlo nijansirano i što nije baš lako. Da, i bilo je malo teško u smislu da ti iznivelišeš između to kao privatnog života, njene kao te uloge, pa i poslovnog. I tako da ja sam u ovom delu poslovnom, odnosno ja igram voditeljku koja je na televiziji
televiziji. I u stvari ta televizija trebalo bi da bude jedno leglo ljudi koje nju sputava da uspe. Izgubila si reč. Ajde, čao, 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 ne vali se. Televizija bi trebala da bude leglo ljudi. Znaš što je narativa? Ne, ovako kako je prikazano u filmu jeste da svi su na neki način da dođu do svog konačnog cilja. Zapravo njoj je prepreka i njoj su na putu da uspe u neki... A pritom je ona prikazana kao jedna vredna osoba. Na stranu to da li je sada u tom obrazovnom smislu. Da ti kažem, koliko ti se traži, toliko daš. Ali sad tebe da pitam, ti si bila na početku filma, čuli smo da u seriji te ima više. I ono što, gledaj, film se zove Ale lep ovaj svet. Serija se zove Šetnja sa lavom. Prvo ljudi prave film, pa naprave seriju. Ovde prvo prave seriju, pa onda dobiju... Sve se istumbalo. Da, dobro, ovde prvo moramo da... Ali na zadovoljstvo gledalaca. Na zadovoljstvo, da, i gledalaca i nas, iskreno, zato što mi ćemo sada, kada budemo gledali seriju, mi ćemo vidjeti nešto potpuno drugačije. Dakle, tog priče... Nije isto, nije. Film je ljubavna priča između njih dvoje i to je u stvari sve ovo ostalo. Mi kao ovako sporedni likovi smo neka onako doprinos dajemo toj ljubavnoj priči. Zapravo sad ko na koji način nije bitno. Ja se predstavljam prijateljem, a možda i nisam. Gospodin ovde je vetar u leđima. On je izvukao neke sentimente iz ne znam čega. Kad igraš dobročinog taksistu koji se snalazi u svim situacijama, ti si mogao da povučeš od raznih uloga iz domaćeg kinema. Jo, jeste. Toliko ih znamo, i Bata, i Ljubiša, pa i Andrije u ovoj duhovitoj... Ja sam njemu rekla, meni je ono na seks partijski neprijatelj broj jedan. Brate, to je otelotvorenje naše kinematografije, nemojte molim se. Malo sam drugačije izgledao, ali dobro. Ne. Dobro, jesi drugačije. To ćemo drugom prijeliku. Ja ga stalno kinjim, tako da mi dosta mu je. Pusti, Baneta, da ti kažem, toliki aplauz dobio kad se pojavio. Joj, divno, da. Tako da sve što radi u tom glumačkom šablonu, po onome što on jeste, da daje sebe. To dolazi do gledalaca. Si zadovoljan? Jesam, kažem ti, sa ovim filmom, pa i serijom, verovatno, dobro, seriju nisam video, priznajem. Ali nekako potpuno sam prijatno iznenađen. Nisam očekivao da će me tako kupiti. Odjednom me maznuo film. Ovdje se desilo nešto da, na primjer, mi gledamo jednu priču iz Beograda, a složit ćeš se, mi dobijemo utisak da je ovo jedna pariska atmosfera. Znači, prosto mi ulazimo u potpuno neki drugi vid estetike filma, to zahvaljujući Saletu, našem direktoru fotografije, on je stvarno odradio fenomenalan posao i zahvaljujući našem Trišiću, inspektoru Trišiću, on je kao i Nikola Pejaković. I lakše kad piše glumac scenarija. Da, htjela sam da kažem, on je i kao Pejaković jedan na neki način taj koji spoznaje u stvari istinu o oboma glavnim likovima i na neki način i on doprinosi celoj toj priči i možda pre svih shvata zapravo šta se tu dešava. I to je, mislim, to je jako lepo. On je igrao Batu svoj vremenu u svojoj predstavi. Ali kada jedan inspektor policije odgleda film umetnički, pa shvati... Ali to je mnogo... Meni se to sviđa. Ima tu utopiju, a sviđa se i meni. Ajde, kažemo, kad igra, kad kreće serija? Trebalo bi, ja mislim, negde oko nove godine. Kako su rekli? Tako je, nešto u decembru bi trebalo da krene. E, tu ćeš vidjeti koliki primat ima zapravo Šepetkovski, jer tu se likovi mnogo razvijaju i tu se prepliču priče. Tu imamo jedan pult televizija, ovamo imamo neki privatni život, ono kao realan život. S druge strane imamo i zatvor, realan, u kojem su inače snimljeni kadrovi iz zatvora u filmu. Tako da će sve biti, znaš, sve je nekako napravljeno, svaka priča, svaka je zasebno kao. I svaka nekako je u funkciji glavne, ali vrlo lepo osmišljena. Nije kao, nego stvarno Filip imao viziju kako to stvarno treba da izne. Samo ti kažem, ako ti povučeš, pošto na ono gledalaca... A vidiš da vraćam. Broj gledalaca na Vikend sa Ćaletom. I tu igraš jednu fantastičnu ulogu, ali o tome smo već pričali i gledali i onako baš nam bilo drago. Nego od jutra do sutra. Da. Imate u još jednoj seriji koja je sada vrlo aktuelna. Vrlo, da. Sad ja moram da priznam da još nisam siguran, nisam se opredelio još da li će mi se sviđati ili neće. Ovi 4-5 epizoda bez mene su mi se dopale. I sad mogu misliti kad ja počnem sad da tamo rasipam talenat, da će to biti fantastična serija koju nećete propuštati. Ono bit će Prazne ulice grada Beograda. Šalim se. Ali mislim, nije loše.
isto serija koja je onako moderna, ne davi dobri glumci. Dobri glumci, dobra ekipa, pozitivna. On je s nama i u filmu bio. Gospodin Milutin Milošević bio neki dan ovde, tako da Katarina Mark. Tako da, jako dobar casting, jako pozitivna atmosfera na snimanju, jako lepo, tako da više nego što sam očekio. Moram da priznam da me od mladih glumaca potpuno, dobro, nju znam dugo već, ali Andrija me potpuno kupio, Kuzmanović. On je čudo jedno, dečaka, lepo vaspitan, talentovan i tako dalje. Super kolega. Dobro, za Anđelku sam već rekao. I ovde u seriji, u ovoj, od jutra do sutra ćete vidjeti par vrlo zanimljivih mladih glumaca. Da. A tebe ćemo da gledamo. Znamo folk. Znamo. Folk je već bolji život. A ovo je već ono klasika. To je već klasika. Outpost i šta još treba da kažemo? Da, Outpost, dobro, to je Outpost je bila treća sezona, da, nije, to je već kao prošlo je. A vidim da se Hotel Beograd emituje. Sad je kao počeo par epizoda, stavljen film par epizoda, što mi je baš drago, zato što taj film prosto počela je pandemija i onda nismo uspeli da... Nije uspjela distribucija, ja sam bila pretrudna, malo te ne pretporođam, tako da prosto, eto, neke stvari mi ga jesu i nisi išle na ruku. Gledaj, ali neke stvari dođu kad treba. E, ali sve dođe kad treba, da. Da kažem našim gledacima, ako su ovako bili zanimljivi u jednom neformalnom razgovoru, a ja sam se nasmio od srca, molim vas, idite, pogledajte, ali lepo ovaj svet, nećete pogrešiti. Da, kad je toliko, tolike hiljade gledaca gleda. Tolike hiljade i hiljade i svi oni. Ljudi, hvala vam puno što ste izvojili vreme da dođete ovdje. Nekad se završi posao i onda glumci kažu, pa ne mogu više. Ili, ja nisam rekao. To najjače. To sljedeći put. Odmah dođeš u ponedeljak. Nama stalno treba, ba ne zna. Hvala vam puno. A mi idemo na reklame. Ana Rucner dolazi sa svojim mladićem koji je čelo. I više ovoga puta ima novu pesmu.